u nekakvim novim svetskim poredcima, u nekom novom svetskom poredku, da li je moguće izdvojiti čoveka da on, da baš sve to nema uticaja na njegov organizam? Baš onako, bukvalno na organizam ljudski? Pitanje je zaista krupno. Uvijek je postao neki poredak, svetski ili evropski. Ali ovaj sada trenutno sa svim što čim raspolažemo. I mi smo deo globalizacije koja nas silno kači i malo pre sam rekao da prihvatamo svesno ili nesvesno, a to kad prihvatamo nesvesno, i to je deo ovog neokortikalnog rata, tako da u svakom slučaju mi treba da razvijamo mehanizme odbrane koji ne moraju biti samo topovi i mitraljezi. A kako to medicina razvija? Već da se razvijaju i medicini jedne socijalne odbrane. To znači da čuvamo nešto što je naše i što je vredno. Pa i u onom zdravstvenom pogledu. Znači, čuvati naša sela koja su sada prazna, naše šume i voditi prosto, rečeno, zdrav život. Jesti zdravu hranu. Malo pre smo pomenuli Japan u ovim razgovorima. Japanci nisu znali dok nije prevladao 50. godina američki stil života šta je rak debelog creva i rak pankreasa. Jeli su ribu i pirinač. Kad su krenuli da jedu masnu i proteinsku, visokoproteinsku hranu, onda je odjednom skočio, došlo do pojave ovih oboljenja. Malignih oboljenja, da. Svako zlo ima poneko dobro i obrnuto. Svako dobro koje mislimo da nam donosi civilizacija nosi u sebi i poneko zlo. Pa to je što se ne krećemo, što jedemo dosta mesa i mleka, što se stresiramo zbog svega i svačega. A kako da se ne stresiramo, profesore Prvulić? Dajte nam neki recept da se ne stresiramo. Tu recepta nema, mislim. Nažalost, treba svako da razvija svoj individualni način zaštite. A to je što preporučuju svi psiholozi, navići se na nešto da je normalno. Pa tu su Kinezi genijalci, počev od svoga Konfučija pa nadalje. Oni su stalno razvijali mehanizme odbrane. Da vi često boravite tamo kao stručnjak? Nije, bio sam samo jednom ali sam shvatio da Kinezi, ono kada su ih Mongoli osvojili, sad idemo na rat, oni su otprilike rekli pa neka ih proći će njihovo. I prošlo je brzo vreme Džingis Kana. Kina je postala danas jedna moćna zemlja, Mongolija je postala jedna manje poznata zemlja. Tako da je razvijanje te životne filozofije možda jedan od mehanizama odbrane od tih rafiniranih metoda. Znači da se premo Kinezi, da se malo našalim, kako vi to kažete. Pa ne, ali Kinezi vrlo uredno, oni jedu vrlo zdravu hranu. Njihova hrana je s medicinske tačke stanovišta najispravnija. I oni se prilagođavaju ovoj situaciji, oni prate sve te trendove. Jedino ako ih zapadna reka ne preuzme, ali vidim da su mladi Kinezi oduševljavaju i zapadnim vrednostima možda previše, jer oni imaju svoje originalne vrednosti. Pa to je Kina u svom sistemu, to profesor vjerojatno zna, završila kad je bila ona kulturna revolucija, to nije popularno reći, ali oni su izašli tenkovima na ulicu, zgazili demonstrante i završili sa onim što je zaista bilo drastično kada su hteli da se priključe tim demokratskim procesima, kako se govorilo. To je sada već u domenu politike. Znači, ono što mi moramo da razvijamo mehanizme odbrane, a to je jedno elementarno zdravstveno vaspitanje i pridržavanje onih mera koje mogu da potpomognu da, mislim da kaže, priča o pušenju kao štetnom, pa to nije naivna stvar. Jer Amerikanci su zaključili da njih više košta lečenje od raka pluća i od hroničnog bronhitisa, nego što im zarade cigarete. I onda su zato nama otvorili fabrike cigareta. Onda su makli, kao što i ostalu prljavu tehnologiju, polako se pomera prema istoku, a mi trpimo posljedice i te prljave tehnologije i tih navika koji su štetni. Da li je to neki oblik rata koji nameće plutokratija da bi ovladala svetom, ja stvarno ne znam. Ali sigurno je da nama šteti i da mi postajemo polako žrtve globalizacije. Tu moramo biti mudri. Šta je vaša rečenica za kraj? Šta savjetujete? Pa savjetujem da se držimo osnovnih mera zdravstvene zaštite, a da bi sprečili pojavu raka. Ipak je preventiva nešto najvažnije. Iako je Svetska zdravstvena organizacija rekla da je ishrana 30% odgovorna za nastanak raka, da je duvan za sljedećih 30%, pa to bar možemo regulisati. Ako ne možemo da otklonimo sve faktore
iz svoje sredine, recimo ako ionizacijono zračenje. Ako ne možete da utičete na neokortikalce, makar može ovo da se... Pa, da se... Ima stvari na koje i ne možemo uticati, da. Ali treba znati da postoji nešto što deluje, na što se ne može. Mi ne možemo ni na genetiku uticati. Mi ne možemo birati roditelje. Tako da ono nasljeđe sa greškom koje nosimo, na to se najteže može uticati. Ili možda nekad genijalno nasljeđe. Hvala. Profesor Vreberina, malo pre ste rekli da je zapravo hirurgija mlada disciplina u medicini, nekih 200 godina, ako sam dobro zapamtila, i to onog trenutka kada se našla anestezija. A to je čak i manje, 150 godina. A kako tumačite onda na tim indonežanskim ostrvima? Gledala sam negde davno, koliko se sećam, ispravite me ako grešim, tamo pojedina plemena i ljudi koji vrše hiruške zahvate na telu drugog čoveka, tako ga leče, dovedu ga u stanje transa, taj čovek zaspi, oni rukom ulaze kroz ovaj pupak ili ne znam kako, izvrše hiruške zahvate i taj čovek posle toga normalno ustane, oni su završili tu hirušku operaciju. Kako vi to tumačite? O čemu se tu radi? Nisam siguran da... To sam video ja na televiziji pre 20-ak ili koliko godina je to bilo ovako. Aktuelno nisam siguran koliko je to stvarno se tako dešavalo, koliko je to... Ne, da li vi verujete u to? Ja ću da pitam profesora Radišića. Ali ja ću vam kazati, Milijana... Ovi neokortikalci sve znaju. Evo, jednu drugu stvar, da ne moramo ići sad na Filipine, nego ovde kod nas, na našoj sredini, jeste da je hirurgija savremena, naučna, da kažem, hirurgija je stara, neki 150 godina, ali hiruški zahvati su se vršili i pre nekoliko hiljada godina, kad se nije znalo ni za bakterije i tako dalje, niti za anesteziju. Možda ih je manje i bilo. Pa bilo je možda. Reću vam sad nešto kasnije u vezi te incidence, ali... Morat ćete brzo, nećemo imati vremena za kasnije. Kod Mokrina, to je to selo jedno, kod Kikinde, tu postoji jedna istražena štamo 60. godina nekropola iz srednja bronzanog doba, to je oko 3000 godine pre nove ere, dakle pre 5000 godina, gde je oko 300 grobova otvoreno i na 8 lobanja je nađena da je vršena jedna hiruška intervencija koja zove trepanacija. Dakle, pravi neurohiruški zahvat, što mi rekli, otvorena je hiruškim putem lobanja. To je tada rađeno obično kod duševno obolelih ljudi kao da đavo izađe napolje. Da li je nauka ustanovila da je to baš to bilo, da nije možda bila neka odmaza, prinošenje žrtava, kažnjavanje možda nekih ljudi? Različiti su razlozi, ali poenta je o tome da se otprilike, nije to samo tu nađeno, naravno i u mnogim evropskim zemljama, i zna se da je preživljavanje bilo oko 60%. Dakle, većina pacijenata takvih je preživala. Inače, u našim krajima trepanacija ili šaronjanje, kako se zove od albanske reči šara, testera, je vršeno do kraja 19. veka dole u Crnoj Gori i Kosmetu. Kako, kažete mi, šta to znači? To znači otvaranje lobanje? Otvaranje lobanje, kružni otvor, promera od 1 do 10 cm. A zašto je to rađeno na tom prostoru Crne Gore? Zainteresovana sam da znam. Evo, to je tako, to je knez Danilo 1856. godine zabranio. Najviše se to u Boki radilo, to su bili narodni lekari ili medigi, kako su ih zvali. Onda su oni prešli u Severnu Albaniju i Kosovo, koje tada je bilo Tursko. I to je tada bila jedna popularna metoda lečenja. A što su to radili? Što su otvarali mozak? Pa to je ipak jedna primitivna medicina. Jesu li lečili obolele ili su delili pamet da se našali? Ne, lečili su obolele ono kako su oni smatrali da najbolje. Sigurno da su to bilo puno grešaka i promašaja, ali eto, i to je deo naše tradicije. Profesore, molim vas, kažete li se 20 godina u hirurgiji praktično i profesor ste na univerzitetu, kažete da li ta metoda lečenja hiruškog, vi konkretno zapravo vršite hiruške zahvate na debelom crevu, ali tako? Ne samo debelom crevu. Ali to vam je kao specijalnost. Kažite, da li se u toj metodi napredovalo od pre 20 godina do sada? Jeste, baš ne samo kod hirurgije debelog creva, već je na primjer konkretno kod hirurgije dojke, ajde da kažem, ovih najčešćih, tu se hiruška tehnika je jako izmenjena i jako uznapredovala baš u kontekstu toga obraćanja pažnje na kvalitet života. Tako da, Bogu hvala, imamo sreće da smo u stanju da primenimo i kod nas na institutu i kod hirurgije dojke da se rade manje drastični operativni zahvati, a koji su podjednako radikalni, tako da kažem. Dakle, da bude zadovoljen princip radikaliteta u onkologiji, a da to ne bude tako opsežno baš kod karcinoma dojke i pogotovo kod hirurgije završnog dela debelog creva, to je posljednjih 15 cm koji zovemo rektum. To je prava jedna revolucija u hirurgiji napravljena baš od 90. godina na ovamo, tako da su rezultati... U jednoj rečenici, u čemu se sastoji ta revolucija?
Pa zato što je prepoznat jedan novi organ, da tako kažem, takozvani mezorektum, dakle oko debelog creva, jedna nakupina masnog tkiva u kojem se nalaze limfni čvorovi, onda se ulazi u jedan anatomski sloj gde se čuvaju nervi određeni koji su važni za funkciju seksualnih organa i mokraćne bečike, a da se opet radikalno odstrani debelo crevo. To se evo do pre 15-20 godina o tome nije ništa znalo i tako da su kvalitet života pacijenata tih je bio lošiji. Kako se to pre završalo kada se nije znalo za ovo? Kako se vršilo? Vršilo se, evo tako da kažem, na klasično, isto kroz trbuh se sve to radi, jeli? A da li to značilo da je vađen ovaj otvor pa su kese one stavljali ili šta? Pa i to danas mnogo ređe radimo. I to smo danas u situaciji da mnogo ređe radimo jer je evo hiruška tehnika tako razvijena, jeli, da smo u stanju te takozvane anastomoze, odnosno spojeve creva, mnogo niže da spustimo. Tako da je to izvođenje debelog creva na prednji trbušni zid se radi danas znatno ređe nego do nedavno, da kažem do pre 10-15 godina. Profesore, kažite, koja je to rečenica koju biste vi iz ove emisije, a iz vaše oblasti, preporučili gledalci? Šta je to što biste rekli? Šta treba uraditi? Pridružio bih se otprilike ovome što je Mladen profesor Prvulović rekao. Svaki čovjek na kraju krajeva mora da vodi računa o svom zdravlju. Ne može očekivati da neko drugi. A kako vodite o svom zdravlju kada evo čitavi centri postoje da unište maltene što često se kaže, vi to nećete. Bojim se da nisu stvari tako jednostavne i da možda je to neki od mogućih razloga. Jeste i ovo što je gospodin Radišić naveo, ali to sigurno nije dominantni i ključni razlog za nastanak većine tumora. Ja ću vam reći da na kraju ili oboljenja raznih vrsta. Maligni tumori nisu karakteristika ljudskoj vrste. Oni se postoje kod životinja i to kod svih životinja. Ne samo kod topolokarina, kod cisara, postoje kod zmija, kod guštera. Na kraju kraja postoji kod biljaka. Mozaična bolest duvana se smatra... Planeta je jedna, profesor. Planeta je jedna i jeste, ali hoću kažem ti psihološki utjecaj. Ne znam da li idu na duvan. Mozaična bolest duvana, to je maligni tumor biljaka. Tako da stvari su vrlo kompleksne, to hoću da kažem. Uzroci su mnogobrojni, mnoge verovatno ni ne znamo, ne verovatno nego sigurno da ne znamo i sigurno da valja i dalje istraživati možda i to jedan od mogućih uzroka što je gospodin Radišić naveo, zašto da ne, jeli? Ali ne možemo svesti samo na to. Da. Hvala. I evo, profesor Radišiću, vi ste završnu reč za to što je tema neokortikalni rat i savremeni oblici ratovanja. Kako vama izgleda, kako, na primjer, medicinari, neće mi gledalci zameniti što se žargonski izražavam, posmatraju upravo priču ovu o neokortikalnom ratu i svemu tome što se iz pojedinih centara pokušava svesti, kako inače po svim tim, po literaturi se može naći u literaturi svetskoj, da pojedinim centrima moći u svetu je jako puno 6 milijardi stanovnika i da se mora svesti na maksimum od 2,5 milijarde. Mislim da to nije problem medicinski, ovo što govorimo, ako razmišljamo o tome kako treba postupiti u uslovima primene bilo kakvih operacija u neokortikalnom ratu. Dakle, ja prvo ne tvrdim da je neokortikalni rat primenjen na našem prostoru i da bi to trebalo sad da se neko organizuje i da postoji neka institucija samo za to. Mislim da je osnovni problem što smo inače teški oko toga da se dogovorimo da proveravamo, evo recimo tu vrstu rata, da postoji neka institucija koja će da kaže da ovo nije tačno. Dakle, ja sam čak molio moje kolege u Institutu ratne veštine da jednostavno sve što sam napisao podvrgnu kritici i analizi da kažu Radišiću, mislim da to nije u redu. Da to je stvari rat svih protiv svih, skriveno misleno oružje. Satana se više ne krije, skriveno misleno oružje, rat svih protiv svih. Skriveno misleno oružje je sjajna knjiga, da. Sada treba da izađe ovih dana knjiga Magija u neokortikalnom ratu. Molim vas, kažite, pošto ćemo mi imati ovde pritisak na televiziju, posle toga naši će ovde da imaju problem kada budu zvali, a gde se mogu kupiti te knjige vaše, kažite? Ove knjige mogu da se nabave na telefon 011-217-60-79 ili na mobilni telefon 062-448-964. A ili ih ima negde u prodaji da se mogu nabaviti? Ima u izdavačkoj kući Miroslav i u izdavačkoj kući Evro. Kažite, molim, koja je to možda rečenica koju biste vi iz ove emisije, a vezano za vašu oblast koja se vi bavite? Ja mislim da bi trebalo već konačno da se otvorimo prema svim novim fenomenima. Dakle, ako postoji takozvana hologramska paradigma za koju znamo
da suštinski utiče čak i na medicinu. Koliko je tačno da je mozak hologram, onda je potrebno drugačije posmatrati i svest i ove sve fenomene u mozgu. Kažete, hologramska paradigma je šta? To je između ostalog, to je paradigma po kojoj se ispostavlja da je kosmos kompletan hologram. To znači da je nastao tako presecanjem slika nastalih laserskim zračenjem ili uopšte zračenjem u kosmosu, da je to neka vrsta nestvarnosti. Znači, mi ovo što vidimo i kada vi pogledate gore kosmos, onda je sigurno da to sve, osim Sunca, nije slika stvarna, pa i to Sunce nije, kad ga vidimo stvarno. Ući ćemo u drugu temu, ne možemo, kraj nam je emisije. Da je prošlo neko vreme od onog kad smo primili tu informaciju. O informacijama, o materiji i energiji se vrlo malo zna i potrebno je da to što pre savladamo da bi mogli da razumemo sve ove. Da li mi malo znamo ovde? Mislim da se inače malo zna. Dakle, nije to problem ovog naroda, nego je problem planetarni ljudskog roda, a posebno što se to zloupotrebljava. A koji centri to najviše zna i to koriste? Ako bi ja hteo nešto da kažem ovako za kraj, mislim da imamo šta da radimo u budućnosti. Da bi se mi ne samo od ove vrste rata zaštitili, nego uopšte od našeg odnosa prema stvarnosti koji, mislim, nije realan, imamo dosta toga što treba da menjamo u sobstvenom biću i arhetipski kod sobstvenog naroda i pojedinačno kod svake ličnosti. Postoji jedan deo koji je promenjiv, znači nepromenjiv je molekul DNK i humani genom. Moramo završiti, ne možemo tako dugo. Ali evo ovako, znači potrebno je više znanja, više organizovanosti, više mudrosti i više volje da promenimo nešto u sebi da bismo imali izvesniju budućnost. Evo još jedan samo podatak da kažete u jednoj rečenici, molim vas. U svim klasičnim ratovima, od onog rata sa sabljom do nuklearnog rata i u ovim ratovima savremenim gde je i neokortikalni rat, koliki su gubici? Gubici su gotovo isti. Recimo, vi možete... U tim ratovima i u ovom ratu. Vi možete da imate samo promenom boje na televizoru takve gubitke da one odgovaraju gubicima u nekom oruženom sukobu. Recimo, 15% stanovništva da izgubite tako što ćete imati promene u vaskularnom sistemu. Jedan od njih, onaj koji pobedi, ide u finale prvog ciklusa. To su Mima Karadžić, Aleksandar Vučić i Dragan J. Vučićević. Gospodin Vučić, mislim da je rekao da ga boli grlo, imate tu strepsil, izvolite. Rekao, lajte. Kaže da boli grlo, čini mi se. A da vidimo, ko se na kraju prošle emisije izvukao i ko ima priliku da osvoji 100.000 dinara.
To je Tamara Mišković iz Bora. Tamara, da li ste tu? Dobroveče. Dobroveče. Tu negde. Jeste spremni za kviz pitanje? Da. Ne čujem vas. Tamara. Da. Tamara, da li me čujete? Da, da. Kviz pitanje glasi, gde ćete da potrošite 100.000 dinara ukoliko tačno odgovorite na ovo pitanje? U Maxi diskontu. E, odgovor je tačan. Čestitam tačno u Maxi diskontu. Ostanite tu sa nama, čekaju vas, možda budete vozili neki automobil koji budete dobili u piramidi, ko zna? Možda. Okej. Okay. Mi idemo, vi ste nestrpljivi, glasajte 078-0111-021, gospodin Mima Karadžić. 078-0111-022, gospodin Vučić. I 078-0111-023, gospodin Vučićević takođe. SMS poruke 3323 i uputate 021, gospodin Karadžić, 022, gospodin Vučić i 023, gospodin J. Vučićević. Prva tema, uvodničar u prvu temu, Mima Karadžić. I tema je epski propust. Idemo. Ministarstvo spoljnih poslova saopštilo je da je Institut za književnost i umetnost u Beogradu pokušao da promoviše Radovana Karadžića i Ratka Mladića u junake epskih pesama. Naime, taj institut je uputio UNESCO 200 guslarskih i epskih pesama radi zaštite kulturne baštine. Ali nastao je problem jer su među njima bile i dve sporne pesme. Radovane, trebaju ti garde i Romanio, čuvaj Radovana. Vuk Drašković je odmah povukao projekat, a institut je smenio autora projekta koji je izjavio da nije želeo nikoga da veliča, već samo da sačuva guslarske pesme od zaborava. Uvodničar Mima Karadžić, minut. Pa ovako, ja mislim da su gusle prosto gurnute u jednu noviju, novokomponovanu priču i nepravedno. Iz prostog razloga što gusle su pričale priče iz epskih vremena Branka. O junacima u desetercu. Međutim, sada praviti tu priču sa ovom, iz ovih modernih vremena je potpuno pogrešno iz prostog razloga što više nema deseterca, ovo nisu epska vremena, nemamo ni junaka, ostala je samo sirotinja Raja, njoj nije do guslanja. Branko. Imate još vremena. Tako da, mislim da su gusle u svakom slučaju pogrešno gurnute u ovakvu i ovakve priče, a da gusle treba zaštititi i ne samo UNESCO, mislim, ako ih mi ne zaštitimo, džabe će UNESCO da nas za... Što hvala. Hvala. Gospodin Vučić je tražio reč, izvolite minut. Tu pričale priče. Gusle i danas pričaju priče. I ne može narodu ni jedna vlast, ni Vuk Drašković, ni Nataša Kandić, ni Žarko Korać, ni bilo ko, da zabrani da guslaju i da pevaju pesme. I ne možete, naredbama i zabranama da sprečite da se u kafanama, da se po šumama, da se po livadama, da se svuda gde ima Srba, svuda gde ima našeg naroda, pevaju pesme i o Radovanu Karadžiću i o Ratku Mladiću, o onima kojima narod hoće da se pesme pevaju. I ja sad moram da vam kažem, pošto hoće da kažu da nije istina, gde god da odete, s kim god da se vidite, s kim god da se družite, posle izvesnog vremena čujete pesmu od Manjače do Romanije, sve su straže onih što ih traže. Siđi Rašo, siđi sa planine, nisi sišao 4 godine. Treba da je sramota. Isteklo vreme, ko je ovde glumac, Mima, vi ili Aleksandar? Pa evo, izvolite, gospodine Vučićeviću. Ja mislim da svi u ovoj medijskoj halabuci koja se digla na temu ovih pesama priviđaju jednu činjenicu. Naime, tamo se kaže pokušali su da ih promovišu u junake narodnih pesama. Pa šta ima ko da ih promoviše? Oni to jesu. Može to nekome da se sviđa ili da se ne sviđa. Čekajte, junaci pesama ili junaci? Molim vas, dakle, postoje... Ne, ne, junaci...